Pirotska gimnazija ima dugogodišnju saradnju sa školom iz Sankt Peterburga. Ovo je bila šesta poseta pirotskih đaka vršnjacima iz Rusije. Saradnja dveju škola traje od 2009. godine. Ja bih izdvojila način na koji su ovog puta bili organizovani časovi i obilasci. Deca koja su sada išla prvi put, oni naravno ne znaju kako je to bilo u samim početcima. Naše iskustvo u toj saradnji je razvilo se u tom pravcu da smo iskristalisali način na koji treba organizovati časove, obilaske, koliko treba dnevno da bude tih obaveza, nastavnih, van nastavnih aktivnosti i svega toga, što je u početku možda bilo malo više nego sada, časovi su bili malo drugačiji nego sada. Sve više se ide u tom pravcu da časovi budu organizovani tako da učestvuju i njihovi i naši učenici. Što se tiče časova, evo čisto da se nadovežem na ovu priču, oni su imali prilike da vežbaju ruski jezik, svi su bili uključeni u rad na času, u vežbe, išli su na časove matematike, fizike, hemije, imali su različite aktivnosti u toku nastave, a mi kao profesori možemo da uporedimo način rada njihove škole, da uporedimo programe koje i oni imaju sa našim, a kažem čisto radi vežbe, učenicima je mnogo zgodno bilo da prisustvuju časovima i da aktivno učestvuju u njima, a i mi smo bili uključene u te časove i u organizaciju rada na časovima. Luni i Aleksi, ovo je bio prvi put da putuju u Rusiju. Pored školskih imali su i van nastavne aktivnosti. Presresna sam što sam bila, otišla bih opet. Saradnja naše škole, njihove škole je prilika da odem u Rusiju, pošto nisam sigurna da li bi mi se ikada pružila prilika da odem tamo. Srećna sam što sam bila, sve mi se dopalo, nemam nikakvih zamerki, niti zamerki na domaćine, na druge učenike, pošto smo se družili sa učenicima koji nisu bili domaćini, svi su jako otvoreni, druželjubivi, komunikativni, htjeli su uvek da nam izađu u susret, da nam pokažu grad, da nas izvedu negde u šetnju. Teško na početku dok se nismo opustili da pričamo sa njima, takođe su oni izlazili nama u susret jer su nam pomagali kad smo htjeli nešto da kažemo, dopunjivali nas. Nisu znali većina učenika da govore engleski jezik i moralo je da se koristi ruski. Poseta je trajala 7 dana. Učenici iz Rusije trebalo bi da uzvrate posetu u oktobru.